jedne strane, govorimo o tome kako je ovde država korumpirana, kako državne institucije ne rade. A sa druge strane, država nam je najveća vrednost. Država, funkcionisanje države Srbije na Kosovu. Pa to je ta ista država. Ta loša država u pogledu pravosuđa, u pogledu demokratije, u pogledu školstva, u pogledu zdravstva, ista ta država. Nam je najveća vrednost na Kosovu. Dakle, mi pojmove smo pobrkali. Mi ne znamo šta je država. Da pitate sad da izađemo vi ja na ulicu i da ovde u Zrenjaninu pitamo ljude, jel vi znate šta je država? Šta je država? Šta je to? Vrlo često, najčešće, zamenjujemo pojam vlasti pojmom države. Pa kažemo, to treba da uradi država. Kako da uradi država? Pa ne može da uradi država, može da uradi vlast. Dobro, država je instrument. Državni aparat je instrument, vlast. Možete li da imate loše... Država je jedna abstrakcija. Nekad odete u obdanište, nećete izabrati najbolje dete. Izaberete vaše dete da ga vodite kući, ma koliko loše bilo. Pa i ta vlast, kolika je loša, naša je. Želim je na Kosovu, ne želim tuđu vlast. Dobro, ja tako ne mislim. Mene uopšte ne interesuje čija ta vlast. Mene interesuje koliko je dobra ta vlast. Ako moja vlast ne valja u ovoj zemlji, kako ja sad da branim tu vlast? Ili kako da branim tu državu kad ta država ne valja? Menjate, da prevaspitate dete. Nećete dete menjati. Kako sad ja da teram, kako ja sad da teram nekog drugog da živi po tom vlašću? Očigledno mu ne valja. Zašto mu ne valja? Zašto? Zato što i meni ne valja. Ja sam to nekad rekao, Vetonu Soroju u lice. Za tebe su sporna istorija, geografija i muzičko u programima i planovima srpskog školstva. A meni su sporne, pored ta tri, još i biologija, hemija, matematika, sve što deca tamo uče, je loše uče. Ali tebe to ne interesuje. Tebe interesuje samo da školuješ svesne borce za albansku stvar. A mene interesuje da školujem ljude koji će moći da pripadaju svetu u kome žive i koji će razumeti svet u kome žive. I onaj negdašnji i ovaj današnji. To je razlika. Tu, taj isti ja problem koji sam imao s Vetonom Surojem, a on je od najemancipovanih Albanaca s Kosova, verovatno najemancipovan. Isti imam problem i u Srbiji. I ovde niko ne razgovara o tome kako nam deca uče matematiku, nego samo ako može nešto na mufte, da se prepiše. Zašto su toliko teški zadaci na prijemnom ispitu? Pa treba da budu lakši. Pa zašto naša deca... Ne treba budu što teži. Što teži, to bolje. Kaže da mi decu stavljamo pod pritisak. Pa kako misliš nešto da naučiš ako nisi pod pritiskom? Kako misliš da nešto naučiš, a da se ne mučiš? Pa ko je ne... Bez muke nema nauke. Srpska je poslovica od pamtivek. Mi smo i od toga odustali. Mi smo odustali od toga da išta znamo. Mi nećemo da znamo. I takve i primere šalje. Pa onda su nam na važnim mestima ljudi koji jedva umeju da se potpišu. A oni koji su najškolovaniji, oni su gurnuti u neki zapad. Ovde su najsporniji, najškolovaniji ljudi u životu, u Srbiji. Da li je to Vladimir Kostić, na primer, spor. Predsednik akademije nam je spor. Spora nam je Miodrag Zec, vaš čest gost. Da ne nabraje, spora nam je sudija Majić. Dakle, najškolovaniji ljudi ovoj zemlji nekako su najveći problem. Sada posle sretenja i vaš Duško Kovačević, naš Duško Kovačević, sa onom izjavom ko potpiše njega ubiše, vrlo često su pravile paralele od Duška Kovačevića, ko preda Kosovo, političke mrtave, da parafraziram. Dakle, sigurno sam se ogrešio od najboljih novinara, svi su spori. Da li je to, kako se zove, Boško Jakšić, na primer, ili Zoran Sekulić, to je najozbiljniji novin. Kako to da oni koji najviše vrede u ovoj zemlji, ti su sporni? Sporni i za vlast, sporni i za dobar deo opozicije. Da se njihova reč ne čuje, ne uvažava. Leon Cohen. Ne mora budu moji istomišljenici. Niko ih ne pita uopšte za mi. A kamo li da neko uvaži neko njihovo mišljenje? Neki njihov stav. Ne.
Tu je naš problem iz koga proizilaze sve ove, kako da kažem, nepromišljenosti koje smo radili. Ajde ono pre 5. oktobra, to je sve pripadalo komunizmu i to možemo komunizmu i da pripiše. I Milošević. Zašto je Milošević pristao da kriterijum za raspad Jugoslavije bude drugo zasedanje Avnoja? Zašto nije zahtevao da se stvar vrati na 1. decembar 18. Kad postoji međunarodno pravni kontinuitet od 1. decembra 18. do momenta raspada? Ko je o tome tad govorio, osim mene, onako mladog i nadobudnog i ratobornog? Niko. Svi smo to prihvatili. Se pitamo zašto smo izgubili. Pa naravno da smo izgubili. Ako je za nas komunizam temelj na kome ćemo da branimo srpske interese, nije ni čudo što propadamo. I treba da propadamo. Jer se vezujemo za ideologiju koja je bila usmerena na to da poseče sve što je srpsko.